nismo stigli na vreme, a Darko je stigao nasmejan u Beograd na prvu zakazanu kontrolu. Kako se osjeća? Bio je vedar i nije mu smetalo prisustvo novinara. Naša ekipa se posebno obradovala. Ovo je dobro. Nakon što je završio pregled kod jednog lekara, čekao ga je drugi. Žurio je, ali je stigao da nam kaže kako napreduje korak. Lekari kažu da je super napredak, tako da biće dobro. Hvala Bogu, treba još malo strpljenja, ali kaže, glavni doktor je rekao da sam neviđeno napredovao, tako da sam ja zadovoljan, on je zadovoljan, to je najbitnije. Najbitnija je snaga volje. Mora se, nema uspeha da se ne podiže. Iako je pevač sada u kolicima, može i samostalno da hoda uz pomoć štaka. Pa jeste na početku, sad već idemo ovaj balans da vikamo, tako da moramo da begamo, hvala vam puno. Sa njim je ovoga puta bila majka Branka Lazić, dok devojka Marina odmora i uživa u trudničkim danima. Prioritet je da Darko